Narodni poslanici sa juga Srbije nisu najaktivniji u Narodnoj skupštini. Kako su neki od njih rekli u našoj emisiji 15 minuta, razlozi su brojni, a neki od njih su stranački dogovori, ali i nedostatak vremena. Da li je zaista tako? Gost emisije 15 minuta je Vukosava Crnjanski iz Otvorenog parlamenta. Vukosava, dobrodošla u Niš i dobrodošla u studiju Južnih vesti. Hvala, bolje vas našli. Evo, statistika upravo sa vašeg portala kaže da od naših 28 poslanika sa juga, čak njih, pa 1, 2, 3, čak njih četvoro nije ni jednom u periodu od 6. aprila do 30. juna uzelo reč, niti učestvovalo u nekoj diskusiji. Šta je razlog za to? Zašto po meni je to tako nekako loša statistika? Zbog čega? Pa ja bih se složila s ovim što ste na početku rekli, da sigurno postoje tu i neki stranički dogovori, ali ono što jeste izazov za narodne poslanike jeste minutaža, odnosno vreme koje oni mogu da ulože u raspravu o zakonima. Ono što se desilo baš u tom periodu od 16. aprila do 30. juna jeste da su oni, narodni poslanici, radili u plenumu 31 dan i da je tada usvojeno i 31 zakon. Što je na neki način hiperprodukcija zakona, odnosno donošenje zakona. Tako je, i mnogi od njih su usvojeni po hitnom postupku. Znamo da se uveliko pregovara i sa Europskom unijom i da je postupak pridruženja u toku, ali da li je zaista postojao razlog za hitno donošenje svih tih zakona? Pa da, dobro kažete. Prvo, od 31 zakona 30 je usvojeno po hitnom postupku. Znači, to je jako veliki broj i ono što je u stvari za nas pitanje jeste šta se dešava i da li iza toga postoji kvalitetna rasprava. Ono što se navodi u zakonima, odnosno u predlozima zakona kao razlog za donošenje po hitnoj proceduri, jeste između ostalog pregovori sa Evropskom unijom, a onda da bi se izvršile razne međunarodne obaveze, ali najveći broj odlazi na to da bi se uklonile, odnosno smanjile štetne posledice po rad organa i organizacije. To piše. Naravno, iza ovoga mogu da stoje različiti razlozi i to ostaje da u stvari pitamo nekoga iz vlade koji je u stvari najčešći predlagač zakona. Tako je. Dakle, samo jedan, ako sam dobro čuo, samo jedan zakon je usvojen u tom redovnom postupku. Jeste. Da, ovako baš zanimljiva brojka. Jeste, to je izazov u stvari za rad Narodne skupštine, zato što na taj način u stvari se šalje poruka da je agenda Narodne skupštine nametnuta od strane vlade i da praktično je stvarno dobro pitanje na koji način se narodni poslanici i čitava služba spremaju za kvalitetnu diskusiju predloženih zakona, jer kao što vidite tu nema se vremena, usvaja se veliki broj zakona. Nema se vremena ni za raspravu, pretpostavljam da se nema vremena ni za amandmane. Šta kaže statistika? Koliko ih je bilo u ovom periodu, dakle od 6. aprila do 30. juna i koji procenat njih je usvojen? Pričamo o periodu 16. april, 30. jun, samo da budemo precizni. Predloženo je 232 amandmana, od toga je usvojeno 23 amandmana, odnosno 10%. I to je otprilike neki procenat koji, kada pratimo statistiku i u prethodnom periodu, u stvari procenat koji se usvaja. Znači, otprilike 10% amandmana bude usvojeno, naravno, amandmani koji utiču na promenu zakona. Ja bih rekao samo 10% od velikog broja amandmana. Znamo da je to često bila i primedba opozicije. Prvo, vreme, dakle, nema dovoljno vremena ni za raspravu, ni za podnošenje i diskutovanje po amandmanima, podnetim amandmanima, a drugo, upravo i broj usvojenih. Da li to znači da prosto možda vlast nema sluha za opoziciju, za njihove ideje i primedbe? Pa ja, ono što na što ne mogu da vam odgovorim, u smislu da nismo radili analizu tih amandmana. Ono što je moja želja i nadam se da će organizacije civilnog društva, ali i mediji, naći vremena da malo uđu više u to šta su bili ti amandmani. Ovo je na kraju krajeva i poruka Narodnoj skupštini da učini transparentnim i dostupnim amandmane, tako da bismo u stvari u jednom negde narednom periodu vi i ja mogli da razgovaramo o tome šta je pisalo u tim amandmanima. Možda ti amandmani u stvari nisu bili dobri, pa onda je to i razlog zašto oni nisu usvojeni. Tako da jedna poruka ide ka tome da amandmani moraju da budu transparentni i dostupni građanima i organizacijama civilnog društva i medijima, da znamo u stvari o čemu se tamo radi, da bismo mogli da kažemo aha, onda ovi amandmani su u stvari bili kvalitetni i oni su bolje na neki način uticali na predloge zakona. Ono što je druga stvar i gde je vaše pitanje, to je da li vlast ima sluha za opoziciju. Pa kako da vam kažem, jedni i drugi imaju isti cilj, jel da na sledećim izborima osvoje vlast.
Ono što ja moram da kažem na, da kažemo kao kritika opoziciji, jeste da prostor za poslanička pitanja postoji. Ali to je u stvari i prostor i za sve narodne poslanike. Da poslednji četvrtak u mesecu postoji mogućnost da se postave poslanička pitanja i da je to u ovom periodu iskorišćeno samo dva puta. Da je postavljeno 40 poslaničkih pitanja, to su pitanja koja se upućuju članovima vlade i gde postoji prostor da vi proverite i pitate sve što vas interesuje kao narodnog poslanika. S druge strane, to je prostor i da građani kroz narodne poslanike pitaju članove vlade o njihovom radu, različitim inicijativama itd. Tako da, ako ovde smo pričali do sada o zakonodavnoj funkciji Narodne skupštine koja očigledno funkcioniše, ova kontrolna funkcija gde narodni poslanici i opoziciji i poziciji imaju prostora da propituju članove vlade nije baš najsjajniji, odnosno nije u dovoljnoj meri iskorišćen. Nije iskorišćena, jednim delom si ti to i rekla, dakle, prosto glas građana ne ulazi dovoljno u Narodnu skupštinu, a samim tim i u vladu na neki način. Kako to poboljšati? Da li bi možda kancelarija narodnih poslanika kojih ima po Srbiji, ima ih i u našem gradu ovde, ima ih i u Nišu, da li bi one možda dale bolji rezultat? Ja mislim da je, recimo, kancelarija jedan odličan vid u kome građani mogu direktno da komuniciraju sa narodnim poslanicima. Naravno, tu je, ajde da kažemo, da budemo pošteni, najproblematičnija stvar je izborni sistem, gde mi u stvari kao građani glasamo za političke stranke i za, jel tako, mi ne znamo koji će narodni poslanici ući. Glasamo za listu. Glasamo za listu, tako je. E sad, tu je i dalje, postavlja se pitanje kako političke stranke biraju kandidate za narodne poslanike, a ono što je dalje vrlo važno pitanje jeste koliko političke stranke ulažu u obrazovanje narodnih poslanika i na koji način kada, jel tako, neki član političke stranke postane narodni poslanik, koliko je on u stvari kvalifikovan da vrši rad narodnog poslanika, jel da, i da na dobar način, jel tako, predstavlja interese građana. Tu ostaje prostor da mi kao građani pokrećemo različite inicijative i da kontaktiramo direktno narodne poslanike. Kao što ste vi rekli, to kancelarija je jedan od odličnih načina. S druge strane, kroz ovu inicijativu Otvoreni parlament postoji mogućnost da direktno pišete narodnim poslanicima i da ta komunikacija bude javna. Znači, mi objavljujemo sva pitanja koja dođu od građana, ali i odgovore. Nas interesuje šta narodni poslanici odgovaraju građanima, prvo da li odgovaraju, a onda i šta odgovaraju. Jer to je sve zajedno jedan video edukacije, jer često građani ne znaju i šta da pitaju narodne poslanike, šta je nadležnost na kraju krajeva narodnih poslanika ili recimo lokalnog odbornika. Pa to tu često postoji zbrka. Nekoliko tema je pokrenuto. Da, pre svega, kakav je vaš utisak? Da li su naši narodni poslanici, predstavnici građana sposobni da rade taj posao? Da li su dovoljno edukovani? Da li dovoljno poznaju proceduru donošenja zakona? Da li prosto znaju zašto su tamo? Ja ću biti slobodna da kažem, ali to je moj utisak, da mislim da nisu. Vi u novom sazivu imate, mislim, 110 novih narodnih poslanika. To je jako veliki broj i mislim da političke stranke nisu uopšte uložile u edukaciju i obrazovanje budućih narodnih poslanika, odnosno kandidata. Tako da ja na neki način moram da stanem u odbranu narodnih poslanika jer oni dođu u Narodnu skupštinu i prilično im nije jasno šta se tu dešava. A oni su naši predstavnici. Mislim, u tom smislu jeste s jedne strane njihova odgovornost da se edukuju, s druge strane Narodna skupština se više i više radi na tome da edukuje narodne poslanike i da unutar sebe, jel tako, ima recimo odeljenje koje se bavi edukacijom narodnih poslanika, ali moram da kažem, tu postoje jako veliki broj međunarodnih organizacija civilnog društva koje jesu i stoje na raspolaganju narodnim poslanicima, tako da oni mogu da se obrate i da prosto budu, jel tako, hajde da kažemo, sposobni za vršenje funkcije narodnog poslanika. Odnosno, na kraju krajeva i informisaniji. To je glavna stvar. I u tom smislu, s jedne strane, jeste i otvorenost narodnih poslanika, ali evo i naše poslednje istraživanje o uključenosti građana u demokratske procese pokazuje da, nažalost, građani nisu uključeni, da ih ne interesuje politika,
I da tu mora i postoji veliki prostor da se radi sa građanima kako bi oni, jel tako, videli negde svoju odgovornost, a i bili otvoreni da utiču na narodne poslanike. Dakle, imamo i tu drugu stranu, da prosto imamo. I građani moraju da budu aktivniji i da svoje neka pitanja postave. Da. Prosto, evo, prethodne godine je svaki 15. građanin Srbije bio na neki način aktivan. Kad kažem neki način, tu mislim da je ili volontirao, ili kontaktirao narodnog poslanika, ili odbornika, pozvao recimo medije da ukaže na neki problem. Znači, na različite načine, prosto postoje mehanizmi na koje građani mogu da, u kojim građani mogu da utiču na donosioce odluka, ali nažalost, statistika, odnosno ovo istraživanje pokazuje da je svaki 15, odnosno samo 7% građana bilo aktivno. To je jako mali procenat i ako pričamo o demokratiji u Srbiji, to onda nije dobra poruka za našu zemlju, odnosno za građane, jer ako mi sedimo skrštenih ruku i puštamo na kraju krajeva narodne poslanike i političare da radi šta god hoće, pa oni će to i raditi. Jasno. Građani imaju priliku i putem vašeg sajta, dakle preko otvorenog parlamenta, da pitaju poslanike šta god. 789 pitanja je bilo u periodu koji smo malo prepominjali, dakle 16. aprila do 30. juna. U dužem periodu. Jeste, to je bilo onako u dužem periodu prethodno, od kad smo krenuli u stvari da otvorimo, odnosno da dajemo mogućnost da građani, jel tako, postavljaju pitanje. Nažalost, jako mali broj je... To nije veliki broj pitanja koji je postavljen. Prosto imate, jel tako, mogućnost da postavite pitanje svih 250 narodnih poslanika, a mi imamo to tek 700 nekih pitanja. Mislim da je to prostor gde građani bi mogli više da postavljaju pitanje. S druge strane, postoje pitanja na koje nije odgovoreno. To je možda i značajnije. Jeste. Znači, da oni koji se osmele da nešto, da kažem tako, osmele da nešto pitaju, ne dobiju odgovor na kraju. Tu, znači, postoje narodni poslanici koji odgovaraju na pitanje, ali postoje i narodni poslanici koji ne odgovaraju. Nekada je izgovor, kažu, znate, pa mi nemamo pristup internetu, ne koristimo e-mail. To u 21. veku je loš izgovor, to ne sme da bude izgovor, jer prosto, je li tako, građani su na internetu. Građani koriste internet, građani koriste socijalne mreže i ja mislim da je ključno za narodne poslanike i za Narodnu skupštinu da bude prisutna i na internetu i da na taj način isto komunicira sa građanima. Kada smo razgovarali pre početka emisije, neki vaš stav je bio da je Skupština transparentnija poslednjih godina. Da li to može bolje? Vidim da sada ima problema sa tom komunikacijom preko interneta, mailova i slično, ali dakle može bolje. Postoje izazovi, znači, ali ne bi bilo fair da kažemo da Skupština nije učinila i uložila poseban napor da otvori svoj rad ka građanima. Znači, jedna stvar je ova inicijativa Otvoreni parlament, gde mi u komunikaciji sa Narodnom skupštinom jako dobro sarađujemo. Znači, mi objavljujemo sve ono što i oni učine dostupnim, mi na pretraživ način, tako da građanima bude još lakše, prosto to je naš zadatak, jel tako, kao organizacija civilnog društva koja prati rad Narodne skupštine. S druge strane, vi na sajtu Narodne skupštine možete da pratite i sednice odbora kroz live stream. Znači, korisnici interneta, odnosno ljudi kojima je to prosto nekako dostupno, a ima ih danas veliki broj, imaju mogućnost da u svakom trenutku prate šta se dešava sa Narodnom skupštinom, odnosno u Narodnoj skupštini. Ono što ostaje kao pitanje jeste u kojoj meri Narodna skupština promoviše. Ja mislim da je to jedan od zadataka Narodne skupštine u budućnosti, jeste da i ona sama istupi i komunicira sa građanima. Da promoviše ono što je ona uradila, a mislim da je uradila mnogo. Kada pričamo o transparentnosti, vi danas prosto imate dostupne informacije o njihovom radu. Znači, nije samo ono prenos na RTS-u sednica, već imate na skupštinskom sajtu live stream odbora. I na kraju krajeva sve ove informacije o kojima smo do sada pričali možete da dođete do njih. Sve ove informacije smo mi našli na Otvorenom parlamentu, a nismo rekli šta je Otvoreni parlament. Pa Otvoreni parlament je inicijativa 4 organizacije civilnog društva. Mi smo želi da odgovorimo na pitanje šta se dešava u Narodnoj skupštini. Da kao građani budemo upoznati sa tim
ko je tih 250 narodnih poslanika, da zaboravimo onaj izborni sistem na koji trenutno ne možemo da utičemo, ali nismo hteli da znamo samo 20 narodnih poslanika koji su naj, hajde kažemo, vidljiviji u medijima, već smo hteli da vidimo šta se to dešava i gde je tih 250 narodnih poslanika, odakle dolaze i kako zastupaju naš interes. I tako je pokrenuta inicijativa pre 2 godine. Danas, kao što znate, ima više od 200.000 govora narodnih poslanika objavljenih na sajtu Otvoreni parlament. Mi pratimo to kako oni glasaju, znači više nisu nevidljivi za javnost, već je vrlo dostupno, kao što ste vi na početku emisije rekli, to koliko puta su se javljali, koliko amandmana su podneli, tako da vrlo znamo šta radi. Ono što ostaje kao prostor jeste da ova priča o radu odbora bude još transparentnija, odnosno da se učine i transparentne stenografske beleške sa rada odbora. Tu je i pitanje kapaciteta Narodne skupštine. Znači, oni su uložili u to da se podigne kapacitet rada i odbora i naravno zaposlenih u Narodnoj skupštini, ali tu je potrebno još ljudi. Znači, ako napravimo recimo neko poređenje između donjeg doma britanskog parlamenta i naše Narodne skupštine, tek nekoliko ljudi radi na stenografskim beleškama kod nas, a 100 je zaposleno recimo u donjem domu britanskog parlamenta, to je velika razlika. Ali nadam se da misliš na reorganizaciju, na upošljavanje novih ljudi. Da vam kažem nešto, znači tu postoje neke statistike, koliko u stvari da jedan narodni poslanik radi informisano, treba mu jedan tim, je li tako, da radi za njega, posebno kad vidite da vlada šalje toliko zakona, onda je i pitanje koliko oni stvarno mogu da se pripreme kvalitetno za diskusiju o zakonima. Tako da ja ne mislim da je tu sad, znam da postoji zabrana zapošljavanja, možemo da pričamo o kvalitetu kadrova u Narodnoj skupštini, ali mislim da skupština radi na tome da podigne i kapacitet i znanje svojih zaposlenih kako bi oni u stvari pomogli narodnim poslanicima da rade što bolje. A to je i tebi, da, meni u interesu. Jasno, jasno. I za kraj samo još jedno pitanje. Kako su građani prihvatili Otvoreni parlament? Sjajno. Znači, znam da mi novinari to često koristimo, da, ali kako građani? Građani su, znači, oni vole da dolaze, pišu nam često. Organizacije civilnog društva još više koriste ove podatke koje mi objavljujemo, ali ono na što mi nismo računali jeste da će nas u velikoj meri koristiti i narodni poslanici. Često oni nas pozivaju i kažu, znate, postoji neka greška u stenografskim beleškama, mi kažemo, ne, mi nismo deo Narodne skupštine, to morate vašu službu da pozovete, mi objavljujemo ono što služba dostavi. Tako da, u velikoj meri, to ja mislim dobro, da je doprinelo kvalitetu debate u plenumu i na odborima, tako da prosto narodni poslanici mogu da se pripreme bolje, da su im dostupne i stenografske beleške u čitljivoj formi. Hvala na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Moje ime je Aleksandar Stanko, vi ste gledali emisiju 15 minuta.